prošle godine smo imali pauzu zbog situacije koja nas je nekako sve pogodila, ali drago mi je da se opet okupljamo i da smo opet osmislili da radionice za decu i da je to prepoznato od strane lokalne samouprave kao vredno i kao neki program sadržaja koji može da prinese dečjem rastu, razvoju kreativnosti. U pitanju je sistem radionica koji će se održati u vrtiću Prvomajski cvet. Radionica će biti napolju, u parku, koji je divan i koji nam pruža mnogo mogućnosti i koji jeste u skladu sa nekakvim novim osnovama programa, sa nekim novim dešavanjima na planu predškolskog vaspitanja i obrazovanja, odnosno sa godinama uzleta. Tako da će ovog puta za decu biti pripremljene dramske radionice koje neće biti uokvirene u nekakve standarde koje smo do sada imali prilike da vidimo, već će deca tu biti glavni akteri. Od likovnih materijala ćemo takođe ići malo netipičnim putem. Deca će raditi prirodnim materijalima, tako da očekujemo neka nova iskustva za decu, vaspitača i za nas.